Hvala vam puno, dobar dan svima, izuzetno mi je čast i zadovoljstvo da vas vidim u ovolikom broju. Emocije je puno, ja reči ne bi trošila, mi ono što smo običali pred sam odlazak na olimpijske igre, mi smo to i ostvarili, pričali smo o medalji od prošle godine posle evropskog prvenstva. Možda je malo bilo neočekivano za neke, mi smo znali da ova generacija može mnogo, to smo i pokazali. Vrlo sam ponosna na sve ono što smo učinili u Riju, kako smo igrale, kako smo se ponašali na terenu i van njega, nadam se i stručni štab da je zadovoljan, tako da smo zaista presrećni postignutim i hvala stvarno svima na prevelikoj podršci i ljubavi koju smo osetili čak i da smo bili tako daleko. Ono što smo... Atmosfera je bila sjajna, nekolicina nas je imala priliku da su ovo bile treće olimpijske igre. Nama nikada atmosfera nije bila, kako da kažem, problematična. Mi smo jednostavno spoj, da kažem, mladih devojaka, iskusnih, spojila se nekako njihova poletnost i naše iskustvo, tako da i u cijelom olimpijskom timu je stvarno vladala sjajna atmosfera i to su pokazali naši rezultati. Kao što je Maja rekla, obećano, ispunjeno otprilike. Sigurno je da nismo bili 100% sigurni da ćemo doći do medalje. Sigurno je da je to svima nama bio san. Na kraju krajeva to je san generacijama odbojkašica i odbojkaških radnika. Dugi niz godina unazad, ovo je prva olimpijska medalja za žensku odbojku u našoj istoriji. A način na koji smo došli do nje sigurno pokazuje da nije slučajno. U tom smislu da smo na tom putu eliminisali evropskog prvaka Rusiju, svetskog prvaka Ameriku, da smo čak i kasnijeg pobednika olimpijskog turnira Kinu uspeli da pobedimo u grupi. Tako da, zaista, devojke su igrale veoma dobro ceo turnir, devojke su se pre svega ponašale kako treba ceo turnir i na terenu i van njega, bar u onim momentima kad sam ja to mogao da ih vidim, jel tako? Ali bez šale zaslužuju zaista sve pohvale za jedan pravi odnos, za ponašanje, za igru, za motiv, za želju, za sve ono što krasi jednu pravu ekipu. Nema srećnijeg saveza od našeg saveza u ovom trenutku. Ne samo zato što su naše devojke osvojile srebrnu medalju, nego zato što su košarkašice osvojile medalju, zato što su košarkaši osvojili medalju, zato što su vaterpolisti, rvači, tekondisti, tekondistkinje i rvači osvojili medalju. To je nešto što je veličanstveno i kod svakog čoveka koji u sportu izaziva velike emocije. Zahvaljujem se prvo damama koje su uradile fantastičnu stvar. Svim koleginicama će Maja preneti te čestitke. Zahvaljujem se gospodinu Terziću i njegovom timu. Zahvaljujem se Olimpijskom komitetu Srbije koji je na izvanredan način u pripremama uradio veliki posao da ova olimpijada bude uspešna. A posebno se zahvaljujem svim medijima koji su pratili ovu olimpijadu. Naravno, ako se ne bi zahvalio državi, a političar nisam, onda bi napravio veliku nepravdu, jer zaista nas je država na pravi način ispratila u ovom olimpijskom ciklusu. Što se tiče budućih planova, mi smo već dogovorili da 7 dana pre početka olimpijskih igara u Tokiju ženska reprezentacija i muška reprezentacija budu u Tokiju 7 dana pre početka narednih olimpijskih igara. Tako da iz toga možete da izvedete zaključak da jako, jako mislimo na budućnost. Hvala vam i svima čestitke.